sad idemo na malo na kulturu. I to lepe stvari. Sad ja vas pitam. Vi klimajte glavu, pošto se ne čujem. Kada ste poslednji put odgledali neku dobru predstavu? Klimate glavu, dobro. Mi imamo jedan predlog za vas. To je tragikomedija koja se zove Balon. Moji današnji gosti su glumci. Sinja Šubović i glumica, ali i rediteljka ove predstave, Monika Romić. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Zdravo, deki, bolje te našli. Dobar dan, bolje te našli. Dragi je rediteljka koja izvede fenomenalno. O, hvala. Ovaj, kada na probi, povisi malo, jel povisi neki put intonaciju, da ne kažem detonaciju, pošto smo sad u ovim ovaj, kriznim situacijama i ratnim. Pa mislim da je to... da je to pitanje za mene, više da. Više pitanje da, za da. Sinija, da. U stvari, kako ti sebe vidiš, a kako te pa, drugi vidiš? Evo ovako, u odnosu na ranije ovaj, neke predstave, mislim da sam ovog puta bila med i mleko. A, znači, da, znači, nije bilo ako čošak i tako dalje. Šalim se. Premijera predstave je bila 22. februara. Ovaj Vuku, je li tako bilo? Tako, 22.2.2022. u 20.02. Kako je protekla premijera? Pa jako premijer, dobro. Premijerno, jel da? Da. Jesu svi došli, jesi niša? E, pa skoro svi su došli, bilo je par ljudi koji nisu mogli. To je COVID, mogli. To je COVID. To, da, ali da li je COVID ili bilo šta, ali šmarcko generalno... Šmarcko sam, to se kaže, šmarcko sam i nije mi nešto baš da izlazim, da. Malo tamo, malo lagimo, ali ovaj... Hvala Bogu, kod nas nije ni bilo ni kašljanja, ni kijanja, ni ovaj, tako da bio je onako jedan lepi mir kad je trebao bude mir i jedan lepi smeh kad je trebao biti smeh, tako da smo mi prezadovoljni. Bilo je dovoljno publike da i mi možemo da osetimo feedback i ovo je zaista bio jedan božanstven susret sa njima da vidimo u odnosu na ono šta smo to uradili. Da. Tako je, šta smo mi to uradili i na kojim mestima će reagovati. Naprimer, scena Sinišina i moja prva naša zajednička scena je onako izazvala neke fine smehove. A niste uradili dramski, ne, dramska scena, kao, da, a u stvari su tu ljudi nešto prepoznali. Pa to je u stvari zanimljivo, jer ti možeš da planiraš nešto, ali u stvari kad dođe publika, ti ni ne znaš šta publika učitava i šta vidi. Jer publika je stvarno izuzetno pametna. Ček, sad si mi već ko. Ajmo mi da se vratimo u stvari na balon. Sam izvini, molim te. Jesam ga hvalio pre nego što su upali kamere? Apsolutno, da. Ali reći u gledalcima i ovaj, uživo da sam ga hvalio. A nisi očekivao, reci. Nisam, zaista nisam. To što je po crveno, to od majice, to nije. Uplati tu žiro račun. To. Ali balon, tragi komedija. Zapravo, htela sam da se... Ko je pisao? Evo ovako, htela sam da se vratim na to da objasnimo gledaocima šta je to što mogu da gledaju. Balon je komad Mata Matišića, hrvatskog pisca, koji je taj komad napisao pre 15 godina. I taj komad... Svež, da. Da, neverovatno je koliko je svež. Neverovatno. I imam utisak da će biti zaista sveži sledećih 15 i onih tamo 15. Jel ima suza? Ima. A suza sa osmehom? Ima smeha do suza. Znači i smeha do suza i smeha toliko da se smete i da vam suze krenu. Ridanje. Da. Ridanje. Siniša, Siniša, ovaj, kako tebi to izgleda? Kad si posljednji put igrao? Da, u pozorište. Ja se vratio u pozorište pre godinu, malo manju godinu, u Zvezdara teatru igram predstavu Berači snova. Dobre. I onda me je Monika pozvala za ovaj balon u novembru, oktobru, tako je, smo krenuli da pregovaramo, ja sam se lomio, hoću, neću, ja samo tebe vidim u toj ulozi. Zašto baš mene? Mislim, mi se znamo dosta dugo, ali nismo nikad radili... To je dobro, ali to je dobro kad te redite, se tačno zna kad se... pravi raspodel, kaže, ja hoće da igra Siniša. Tako je. Tako i ovim serijama sad, ovoj seriji na RTS-u. Na Junaci našeg doba. Pa ja pretpostavljam da je reditelj sam, možda i čak i scenarista. Mene je scenarista zvao. Da, je stvarno velika stvar. To je kao kad je mene Aleksandar Tirić zvao da dođe na RTS. Znači, ja nisam im pitao kolika je plata. Nego sam rekao, jeste to vi? Da. Da me neko, mislim, da se ne šavi neko. Da, bukvalno. To je stvarno veliki respekt. I stvarno si odličan, to je to ono što sam teo da ti kažem. Hvala ti. Siniša je toliko jedan divan glumac i toliko jedan divan saradnik, zahtevan, jer
traži da se sve nekako, da sve stavimo, objasnimo, upakujemo i tako dalje, ali božanstven i saradnik i partner, zaista, da. Zanimljivo je, kada sam zvala Sinišu, zvala sam i Miljana Prljetu, koji takođe, tako je, koji to igra. Tu nam je i Vasilija Kozić i ja. Zanimljivo je da su obojica, kad sam im poslala tekst, nisam im rekla šta im nudim. Dobro. Obojica su mislili da igraju suprotne uloge. Ja sam mislila da igram ovog drugog. Da. A Miljan je mislila da on igra ovo što ja igram. Pa kao onda njoj, pa kao zašto sad, zašto si mene, ja mislim da je ovo za mene, a on kaže, ja mislim da je ovo za mene. Onda je ta intonacija, odnosno detonacija, tad usledila, tako. I onda kada su počeli da igraju, kao, pa da, ovo je moje. E, ali moram da priznam, stvarno, toliko je inteligentno vodila Monika čitav taj proces, iako je dosta elemenata, zaista naš zajednički rad i pristupili smo predstavi kao studenti glume. Znači, išli smo od scene do scene. Međutim, trebalo je neko to sve da vodi i da upravlja. I kao što si pitao da li je bila stroga, pustila nas je prvih meseci nešto, mi kod nje i u stanu radili i tamo, okay. I ovo je divno. Ali kada je na kraju rešila, ljudi, ajde više stvarno. Sad, ajmo samo brzinski da kažemo kad je sledeća predstava, Balo. Brzinski, evo ovako, sledeća predstava je 8. marta, dolazimo, za Dan žena, dolazimo, vidimo se. Dolazimo. I sledeća, posle toga, na Kultu u Teatru Vuk je 27. marta za Dan pozorišta. A kada je za Dan muškaraca? U svaki dan je za vas. E, dobro. I imamo 24. marta gostovanje u Aranđelovcu sa ovom predstavom, takođe 3. marta sa predstavom Otkačena u Gornjem Milanovcu i evo, neće više. Nema više, da. Svaka čast, da. Svaka čast. Da. Ako budete pravili neku novu raspodelu, neki novi scenarij. A da nam dođeš stvarno ovde. Pobećemo. Hoćeš za 8. mart ili za 20. Hoćeš za Dan žena ili za Dan pozorišta? Pa ne, mislio sam da budemo u ekipi. A, pa to može u Otkačenima. Pa to je kao sitkom u kome ima nekoliko sitkom. Pa jes, tako. Ota, deki, evo igraš sledeći. Ako me Reditka vidi kao Otkačenog, on se slaže. Čak, da, pazite, pozvao sam da glumim, do duše, spored u ulogu, neću reći sad u kom filmu, koja je komedija. Dobro. I pa pristao sam. Bravo. Za dobar honor, za džabe. Ali, znači, sponsor si filma, sponsor si pa filma. Pa nisam sponsor, ali ljudi kažu, pa bili bi odlični. Da. Ja kažem, dobro, pošaljite mi taj deo gde ja glumim, pa nije teško. Jel može sledeći put, kada bude izašao taj film, da me pozoveš pa da ja tebe intervjuišem, ne znam za to. Poštovani, mobilni pretplatnik trenutno nije dostupan. Nije dostupan. Molim vas, ostavite poruku, poslije, mnogo vam hvala, bih se njih. Hvala tebi. Ove, kad ima... Vidimo se 8. marta za Dan žena. Nema da plače. Nek bude onaj drugi mart, ajde. 27. Ajde. Može. Ok, Balon, ne zaboravite, pošte gledaci karte, više se traži. I plakaćete, i smejaćete se, ali suze su ipak tu. A suze su i za muškarce, ali tako? Apsolutno. A i bogati plaču. Tako je.